U Utrinama smo, selu Ađanske opštine. I ovde ljudi seju i beru NS hibride. Bere ih sa osmehom na licu Felix Čuzdi, naš domaćin. On je jedan od onih koji već godinama radi sa Institutom za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada i postiže odlične rezultate. Razgovor sa njim još više će upotpuniti naš izveštaj iz Utrina. Od blizu 5-10 jutara. Što obećim? Imam kukuruza, suncokret, ječam. I detelina. Detelina i pšenicu. Imao sam prošle godine soju, sad ove godine nisam smeo zbog suše. Mislim, plaćao sam od suše, pa i došlo da je od suše. I možda i bolje da nisam sejao, jer sad pod 5 metara i više, manje daje po jutru. Nisi pogrešio što nisi? To nisam, jer čujem da ima u Vrbacu jedan drugar, u Vrbackom Hataru imao pokosio, sa dva jutra dobio nepuni 9 metara, sa dva jutra. Zato, jer probao sam i od strani, dve sorte sam probao, tri, ali ne za stoke nije valjao, nisam dobio toliko prirast kod tovljenika, šunkaša mislim. I bio baš možda taj godina je ono što je pokvaren, bio ono klip, neki aflatoksin i nešto bio pokvaren. I sad ovo najotpornija na, tu kod moje zemlje, minimalan ima. Šta si sejao ove godine kad je u pitanju NS hibridi? NS 6102 i 6140. Vidim, sejao si i suncokret? I suncokret, sumu 2. Jesi zadovoljan? Zadovoljan sam suncokretom na puno i sa kukuruzom isto, jer malo suncokret super rodi, jer izgledi su takvi. Pune su zrne sve unutra, do centra, glavice. A i kukuruz ima svake stabilke, ima klip, 1,5-2%, što nemaju. A to sad po ovoj sušoj godini, to nije ništa. Nisam, jer na ovo sam navikao već nekoliko desetak godina, već sejem ove sorte, ove novosadske ove. Bio ranije 640 i ultra 644, tri puta četiri sam sejao. Probao sam ja ono druge sorte, ali na ovo mi svilja. Ko te je nagovorio da seješ domaći? Ferika, on mene terao da idem da biram sorte. I čuo sam i video sam druge, kod drugara da dobar, pa ih pitao koja je sorta, on rekao to, onda sam probao i video sam i kod mene dobro rodio i od tada kod mene isto tako. Je li ova godina teška bila za to? Teška bila, gusta sejanja, mislim, na 24-25, ali zadovoljan sam. Ovi drugi neće imati? Drugi kako tu, drugi imaju ko nema, na 100 jutra nema da pokupi jednu prikolicu klipa u zrn, na prikolicu ne može da natovari jednu prikolicu od 8 tona. Je to sejao gusto ili šta je? Isto, previše oni ima na 12 cm su sejali, ima ko toliko gusto da ne može zec da pređe na jednog reda na drugi da pređu. Je to bila greška? To je bila greška, jer ne sme se. Meni otac tako rekao da kukuruz retko, a žito i ono gusto. To ne sme da, jer nikad se ne zna kakav će biti proleće i leto. Ako bude suša, onda džabe pada proleto, kiša ako ne bude na vreme kad treba da padne na kukuruz. Koliko kiše ste imali ovdje? Tu smo, najprej smo dobili, pomalo smo najprej, kad sam posejao dobili 5 litara po kvadratni metara, 5 milimetara. I drugi put 4-3, a onda jednom napadala 25, dobio metar skoro kukuruz visok. I onda jedno duže vreme nije padalo, onda kad počeo da izađe klipove, tad zalio jedno preko 30 litara. Baš dobro došlo kad je... Je to pomoglo? To je pomoglo, to je bio ono spas, da taj nije padala. Ja ne bi imao ništa.
Zato ima 97 ili 8% klipa na stavikama. I onda još ponovo dobio za jedno 15 dana, još opet dobio jedno 25 litara. I posle više puta bio, ali to malo bio. 5-6 mm. I zato imate sada i kukuruz. Zato. Uglavnom, do današnjih dana jedno 100 litara malo, možda manje od 100 litara napadalo kiša, ali to za ovoliko dužinu vremena to je malo. Ti uvek imaš kukuruza, što bi se rekao. Uvek ima. Uvek ima. Ima. I površina imam i roda imam. Čak i u 2012. sam imao, i tad sam imao pola roda. Dok drugi nisu imali ništa. Hoćeš sejati dalje, Enes? Hoću. Šta će ti Ferika preporučiti? Hoću. Probat ću rani sorte sad da sejem. Probam i to. Da budem imao, ako ne uspe ova sorta, ako bude ne uspelo u buduće, da imam rani sorta, onda ako ne dođe prinosa od kasnijeg, onda možda od ranijeg ću dobiti. A nije sam imao druge sorte. Sad ne sjećam koja sorta, ali nismo imali tako veliki klipovi, manji su bili, rodi on, ali kad sam krupio, tako prašio da bio sam sve onako prašljiv kao sam u mlin bio. I nisu jeli ovi krave toliko, nisu ni šunkaš, ni prasići nisu toliko. I krave nisu imali toliko mleko kad sam dao tu. I ovaj krava, ne, nije voleo toliko. A Enes? Enes to sve živo on pojede. Samo to da pojede previše, to mi je problem, da ako dajem još, onda prejede se i onda na večer ne jede, samo gleda. I gura sa nosom tamo vama. I treba sad porciju da dam koliko i gotovo. Šta ti je poruka seljacima? Pa treba dobru sortu da izabere. Svako i da se je malo redje. Ipak sigurnije, može da dobije više vazduha. Ako, jer tu ono gusta sejanje ne vredi ništa, jer ako dođe do suše blizu 40 stepeni, on te isprže. Jer ne može napraviti da se ustalevi da će biti u julu mesecu kiša. Je li rodilo ono domaće? To... Ja zadovoljan, znači zadovoljan ću da bit ću zadovoljan ako i iduće godine ne bude loši od ovoga. Ne bude loši rod ako bude ovakav. Znači NS i u budućnosti? I u budućnosti. Samo još proširim sortu sad. Dva sorta još pored ove. Još dve sorte, da. Malo ovaj rani sortu. Ferika da malo više se potrebuje. Instrukciju. Instrukciju da. Da. Živi bili, hvala vam puno. Aj. Izvinite. Hvala. Nisam se nadao, ali ipak. Padala kiša kad najbitnije bio, kod mene ima, rodilo. Dobro je što beležimo ovakve primjere i što na taj način samo pokazujemo da naša domaća pamet odgovara svim izazovima sa NS hibridima, pa i ovom vezanom za sušu. Na kraju zahvaljujemo se našem domaćinu što smo dočekani na pravi način i što ćemo istom merom uzvratiti kada dođe u našu emisiju.